Što živimo u ovom vremenu društvenih mreža. Jel čitaš komentare? Jel ti to... Ono, mislim, desi se da pročitam. Jel to znači kad te neko pohvali ili kad napiše neku kritiku? Pa ne, znači mi kad mi pohvali, kad me kritikuje, ali neko čije mišljenje mi je zbilja bitno ili čije mišljenje cijenim, pa popričamo, pa je... I najviše cijenim kad je... To je najčešće iz dobre namjere. Aha. A sad na portalu ili internetu ili nečemu će ja mogu da se potpišem Baba Gilača i da napišem nekome da je džubre i tako dalje, nije mi baš ni najjasnije, nije mi relevantno, nije mi bitno. Ne, zbilja se trudim ne čitati ih, ni ispod svojih intervjua, ni ispod tuđih, jer to je u suštini jedan jako mali broj ljudi. I ako to ispod svakog članka su komentari negativni, kad je najljepša neka, kad se rodi neko dijete, neko se nađe, napiše neki odvratan komentar, izbilja mi se ne da trošiti vrijeme, ni da ga pročitam. Baš ne obraćam pažnju. Ranije, kad sam bio mlađi, kao pogledam pa me nešto potrese, ali to je bilo prije 7-8 godina. Sad, ne baš. Što, brate, što... Ali...